Ovo nisu samo časovi trube, ovo je mnogo više od toga. Evo kojih pet stvari dobijaš osim časova trube u radu sa mnom. Prvo, putem Google kalendara ti uvek šaljem podsjetnik za naš naredni čas, kako se ne bi desilo da slučajno zaboraviš na čas. Drugo, putem maila ti pre svakog časa šaljem notni materijal i note kako bi bio spreman za naš čas. Treće, imamo regularan čas na kom radimo to što je potrebno da radimo. Četvrto, nakon časa ti putem maila šaljem kratak rezime časa i tvoj domaći zadatak za sljedeći čas. I peto, ukoliko postoji potreba za tim, poslaću ti putem Vibera, WhatsApp ili bilo koje društvene mreže kratak video demonstracije rada ukoliko postoji neki problem ili na nečemu treba još malo dodatno da poradiš. Ali to nije sve. Ukoliko se odlučiš da uplatiš paket od 5 časova, bit će ti dostupan po ceni od 4 regularna časa. Javi se porukom u DM, iskoristi sve ove benefite još danas, jer ovo je mnogo više od časova trube. Vidimo se!